A svi znamo koliko je nekada teško pronaći parking mesto u našem glavnom gradu, a sada će za stanovnike novobeogradskih blokova potraga trajati kraće, jer je od ponedeljka počela kontrola i naplata parking mesta. Od naše Teodore ćemo saznati više informacija. Pa Teodora, o kojim blokovima je reč? Miro, blokovi 23 i 19A su sada u zelenoj zoni parkiranja i moram da kažem da evo ovde ima gomilo slobodnih parking mesta, što se retko dešava, a tome je zaslužna sada kontrola i naplaćivanje parkinga. Dragana, žitelji blokova 19A i 23 nisu mogli da nađu parking zato što su na pridošlice zauzimale mesta. Sada je sve lakše. Svakako. Znači, uvođenje zelene zone ovde, naročito blokovima 23 i 19, je rađeno isključivo zbog stanara i to zato da oni koji su posetioci ili koji dolaze poslom ovde na Novi Beograd i koji su ranije želeli da prosto parkiraju besplatno, su ulazili ovde u njihove blokove i zauzimali ta stanarska parking mesta, tako da stanari onda nisu imali gde da parkiraju ispred svoje zgrade. Praktično, uvođenjem zelene zone omogućeno je svim stanarima da mogu brže i lakše da pronađu parking mesto, samim tim što je uvedeno vremensko ograničenje, pa je i izmenljivost vozila mnogo veća. Dakle, sada stanari, evo kao što vidite, mogu da pronađu svoje slobodno parking mesto, a svi oni koji dolaze mogu ovde ostati ukoliko žele da ostanu na par sati ili ukoliko žele duže da ostanu, imaju plavu zonu u Milutina Milankovića ili u bulevaru Zorana Đinđića, gde mogu biti i tokom celog dana. Bilo je plava zona svakako pre uvođenja zelene. Recite mi, to se sada takođe menja. Tako je, u blokovima 21 i 22 je bila plava zona koja je prešla u zelenu zonu, a ovde ova dva bloka, 19a i 23, su odmah u startu dobila zelenu zonu. Nama se praktično pokazalo kao najpovoljnije za stanare da imaju zelenu zonu gde je vremenski ograničeno parkiranje, kako bi praktično sve najpovoljnije uslove imali stanari, a kako bi pravna lica, odnosno oni koji dolaze, mogli da parkiraju u plavoj zoni neograničeno. Jer dešavalo se, kažem ranije, da i oni koji nisu stanari ulaze u plavu zonu i tu parkiraju, jer je prosto nije bilo ograničeno vremenski parkiranje. Imati da nam prikažete u stvari kako to sada izgleda, a dok moj kolega bude prikazao, možemo da prokomentarišemo da li postoje benefiti za stanare u smislu mogu da plate mesečnu kartu da ne bi stalno slali SMS poruke? Svakako, znači stanari imaju mogućnost da po ceni od 457 dinara koliko košta mesečna povlašćena parking karta parkiraju. Naprimer, stanari blokova 23 i 19a mogu bilo gde unutar ovih blokova da parkiraju svoj automobil, ali takođe i u celoj plavoj zoni pod zona broj 4-3, dakle ovde uz ulicu Milutina Milankovića, dok stanari koji su u blokovima 21 i 22, takođe u ovakvoj zelenoj zoni, imaju mogućnost naravno parkiranja po toj mesečnoj pretplati u svojim blokovima, ali i u celoj plavoj zoni koja se nalazi u bulevaru Zorana Đinđića i okolnim ulicama. Hvala vam na svim ovim detaljnim informacijama i što ste govorili za našu emisiju. A Miro, sada će svakako stanarima blokova 19 i 23 trebati manje vremena da pronađu parking mesto. Dobro je to čuti, dobre vesti. Hvala ti, Teodori, zahvali se svojoj sagovornici.